lepo kaže, alo budalo, šta radiš, to si ti normalan. I to da je tomu zameraju svi. Debilno. Pa naravno da je debilno. To što je to debilno, to što je to, to je meni, to je jedna stvar koja je meni neshvatljiva. Majka mu dođe i onda je priznao. Šta bi bilo da mu mama nije došla? Ja njega znam kako njegov mozak funkcioniše, on je video da on bi, dok to ne bi slučajno saznao, on je bio u fazonu, aha, dajem ruku, eto, to dajem ruku. Ona je mene ostavila, aha, a ona je zaljubio mene. On nikad priznao, nema nikad. Muda, bre. Nikad nije priznao. On nema muda, nego on čekao da ja njega ostavim, da čuje da se ja razvodim, još reka mu je Zorica, onda on tu kao Marković kada što... Kao jeste, nije tu, nije kao malo poverovo, nije bio siguran, pošto je mama rekla, to je sigurno, i mama dala blagost.